Ustvario sam. Dobro jutro ili ti dobar dan, ovisno kad nas gleda. Dobro jutro, dobro jutro. Mislim, frizura je postojana. To je moja šala. Ljudi, kako bi počeli ovaj video, nego da prvo čestitamo Bajram svima koji ga slave. Tako je. Svi vi, eto, nadam se da ste sa svojim najmilijima, da ste veseli, u zdravlju prvenstveno, da ste svi zdravi. Pogotovo, znači, evo, puno ćemo pozdraviti postače, gledali smo, evo, cijelo vrijeme smo ispratili na YouTube, gledali smo ljude koji poste i stvarno ljudi... Da, treba to svaka čast, izdršati, svaka čast, jel? Ja kažem, stvarno, kogod je mogo... Dobri ste, dobri ste. To je stvarno, ono... I udebljali smo se zbog vas, ljudi, gledali smo cijeli Ramazan, one divne somune i to sve. O, da. Onda sad pripreme ovih baklava i onda nama otvori apetit, moramo i mi jesti. Tako je, ljudi. U svakom slučaju, još jedno, svako vam dobro želim i mi ćemo danas lagano, šta ćemo mi? Pa šta ćemo, ništa kosa. Ljudi, ja sebe gledam i ne vjerujem kakva mi je kosa. Pa sad ste prala kosu što je tako. Pa dobro, ne znam, nešto je podivljala. Ne da li je to od onog češnjaka ili od čega, ali ja nemam pojma. Nešto se razletla. Nešto, kometla došla. Znaš ti od čega je to? Ne znam. Ruku na srce, ti možeš reći šta hoćeš. Onaj fen ne valja. Ljudi, meni je kosa spalita evo do ovdje, znači do ušiju. I šta ja sad, najljepo kad dođem kući, kad kažem ošišaj mi ispucao ono do ovdje da mi ošiša. Ajmo mala, idemo kuvat. Ajde ovaj... Gdje mi uteče? Kositu da svežem. Jo. Ljudi, šta ćemo danas kuhat? Kuhat ćemo, imamo neke čorbice... Grašak, ovo ono, šta ja znam, evo šerku smo tu pripremili. Ste nas spavala? Mi smo se jutros u 5 sati digli. Nas je Mira probudila jer neka je kolegica bolesna i nije došla pa je Miro morao otići u zamjenu. Mi smo se digli u 5, ja sam se toliko naspavala. Jastuci su ljudi. Mi smo jastuke u Jisku kupovali i platili ih svega... Da li 14,5 eura? Ili je bilo 30 eura? Po komadu ili kako je bilo? Po komadu. Ja mislim da će oko 14 eura. Ljudi, oni su toliko dobri. Ja sam rekla, od sada ćemo uvijek kupovati. Ja volim kad je jastuk, znači ne ono kad legi nam... Ne, ili kad mi glava u to ne. Evo, brate, mili. Samo čuvaj se noža, ko zmija. Ne, nekaj. Ej, jesi pila kavicu jutros? Jesam. I to u krevetu, ljudi. To u krevetu, ali on je muž, a? Na koji muž? Pa ti? Pa kako je to sad bilo? Pa ti si rekao, ajde iz kuhaj. Rekao špit kao kaže, ajde iz kuhaj. Sramota, jel? Nova soba, muž nije donio kao krevet. Još ti je rekao, ajde iz kuhaj, jel? Nema veze, ti iš sutra i dok ti sutra radiš. Da joj, Ivana drag. Jel ljut luk? Nije. Ne uvijek, da? A nož ti je... Nož je perfektan. Dobar nož, ček. Čekaj, ovo jako... E, baš smo poželi nešto, ono... Čekaj, sad ćete još nešto da ja malo spustim ovdje. Zaželili smo se nečega na kašiku, nešto... Ne znam, nije. Nije da smo se mi ljudi toliko zaželili, nego je red da se jede na kašiku. Pa nekako jede baš u morale, ne? Mislim, malo bi trebali, ono... Ali ovo sve skuvati. Može. Je li to iz zamrzivača ili ima komad u zamrzivaču isto? Nije. To je u malom frižideru bilo. Da pokajem ljudima. Vidite. Panceta Gavrilović. Fina, a? Je, lijepa je. To je griota ovaj kuvat. Pa to je šta? To je griota. To će da zamiriše, draga. Ima da bude, Šta nosaš to labelo za sobom, Bog ti dao? Ja ne znam ljudi, meni je ovo labelo strašno pomagalo prije. Da. A sad meni se toliko usne suše, ja nemam pojma čega. Pa ljubiš se na vjetru. Da. Počeo je nešto u zadnje dane da lupa, to je nenormalno. Dobro, znači danas Ivana kuha, a ja snimam. Nešto smo se tako dogovorili prije snimanja, ne znam. Ajde, jesi vidio ovo. Miješaš ulje, a? Da mi ne uvati.
Šalim se. Ovaj, šta sam htjela, nešto sam htjela reći. Šta si htjela reći? Ne znam. Ovaj, da vidim evo. Mogu baći ga, rokni ga baći. Stači to za sekundu, nije to ništa sad osjetljivo. Obični čorguljak pravimo. O, bome je ubijano. Je, yeah. Sutra na repertuaru je gra, ali ne onaj, onaj, ono... Onaj krug, ne ovo treba baciti. Ono, ono stvarno, ono je stvarno za salate što je neko napisao ili ne znam. Ma to onaj zapečeni pravi, valjda naš. To je okej, okay, ali za gra kao gra je... Ča nama zatvori vrata, usmrćemo cijeli sam, nauk. Hajde, hajde. Sve jedan, sve će biti. Ošto ti ja okulim ovu slanju sad? Da. Oho, vidi, vidi. Vidi ga što se pršti. Evo ovako. Dobro taj škole trvali, a? Čekaj, ovako, nešto... Moram ga malo prebrisat, nešto mi je ovaj... Čega? Nešto mi je mura, kao... Škore? Da, da. A ovaj glas da je nije, nemoj više kupovat ako Boga znaš. Od je, katastrofa. Jak je, jak je. Dok obrišeš ovo stakla po kući i... Priznam da je jak je. Ne malo ću ovo, nešto je mijeljamo. Od štuta je takva, ćemo poti sve baci zajedno. Evo, malo smanje. A i ovo moraš uprijeti, brate, nije li dok prst ne sloviš. Ljudi, znači ubaćemo. Opraću ti odmah ovaj nož, umatio sam ga. Još malo smanje. Hajde. Prvo malo sačeka dok ova, dok mi luk. Evo, brzo luk prima boju. Moj. Ono, jel to dok ne bude gara? Ne, šalim se, dobro je polako prima, ali možeš ti reći s obzirom ono... Znači, instate dok ne dobije onu kao zlatnu boju, jel? Gara u boju dok ne dobije. Je fino ova slanina, unutra se osjeti. Šta misliš? Kožu uvijek moraš trošiti u takve stvari. Kako da to sam zbog njega? Hoće ja isjet slanina. Ali znaš kako isjeti? Kako ćeš ti reći kako ćeš? Nemoj ni krupno, nemoj ni sitno. Čekaj. Jel aj ti isjec kak ti hoćeš ja snimat? Ja ću snimat i pas na ovu. Ja sam mislila ovako na malo dev... Vaj ovako. Aha. Znači... Ja, ja, onda ti treba nož kad budeš jela, razumiješ? Da, jedno za ovo. Oš ovako? Pa daj kockice zlova, to moraš kodati. Moj, kockice. A? Pa je ovako bar. Ja, dobro, ali ja mislim da to sitno zlova, to ste listići stopčec, e tako. I sad na tri dijela tako ili dva, kako ćeš ajte. E, aj, to je dobro. Pazmi na lukec. Šta, uspiti on lijeve ruke, a? Kod da sam mutar, gledam u ovaj ekran i vam miješam, ne ide nikako. Ovo je stvarno griota za kuvanje. Daj, sam ti nju daj. Ajde ovaj masni dio i o tom potom. Ništa, ti ima ona da zamiješa, nema tu griote. Da te ovo malo promiješam. Oh, oh. Jaj, pogledajte što je divno. Čekaj, moram izvati krompira koliko hoćemo. Pa jedno četiri krompirća. Nemoj puno krompira, hoću da mi je... Četiri krompira. Mori. Oj, ujebuo te batak, šta je ovo? Eh, pa ti svadio luk. Aj, joj, ko je svijetu ovu vreću, koga nikad nećemo više raditi. Ajde, da probamo. Hoćeš probat? Hoću. Aj, tebi ću ovak' malo debet i voliš. Sa malo luka. Lije krupan krompir. Ljudi, ovo je toliko ukusna panceta da je... Ja mislim da je ipak krompir, ja bi dovoljno.
Ma dosta će, da, tek toliko. Jel ide? Ide, ide. Daj mi sad tu slaninu isto odmah, da. E malo ovdje, da mi pusti masti. Ha? Moje, moje. Daj, daj. Daj, daj, vidi ljudi šta radim. O, ljudi, šta je ovo? Miri, miri. To, lutko. Sada što pripremim brašno i papriku? Znaš što sam... Ja sam te bio prekinio, šta si ti nešto rekla mami? E, da, rekla sam mami, rekao kad dođem kući, ovaj... Kuvat ćeš mi domaće gra kako ona najbolje kuva, jel? Jao. Dobro kuvaš i ti, nije da, i Miro kuva dobro i svi, ali ovaj... Ali... Na njim sam gra ono baš naučila i nasjeć domaće kobasice. Dok sam se ovdje toliko ljudi poželila, čekaj. Vidio, šta nećeš? Lupi je pod nam dozvolo. Ajde, malo promiješ, ja sad ću ti vodica sam pripremio. Svaka eto ljudi, vidite, radimo, radimo, vrtimo se jednom. Tako mi je nešto došlo, tog domaćeg graja i ono što mi kod nas ljudi kažu kurno se, kaj je tako. Mi kažemo debela kobasica. To je meni. Ti voliš to, a? Obavezno, kad god idem kući, mami kažem, pošto je to ono u zamrzivaču, jel? Izvadim i jednu priredim. Koliko je čača kesu povrća uzio, ja nisam ni gledao, ne znaš, ni ti? Kilo, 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 što je ovo? Ajde, skuvaš će, burak imaš, ne? E? Kad kraj njega stojiš nikad prokuvat, a? I on ga kuva ko? Jo, dobro je ovako tijesna kuhnja, ja i ti se malo češemo jedno od drugo. Nije to ni loše. Ovako. E, super. Piše povrće miješano, jel? To ćemo odmah dodati ovdje. Tako da... Pa, možda ti bolje malo krompir prvo, a? Ma, sve to ide ga skupa nije. Znači na manje kockice da onda... Pa onako, centimetarski. Znači. Ovo. Ovo. Tu daj malo voda, da se sad će pusti povrća, ali dodat ću ja još. Valjaće, valjaće. Ljudima malo pokažem. To će ljub... Tio, skoro sam ljudima rekao ljubav, ne znam te bur. Skoro sam rekao, ovo će ljubav bit, da vidite raja. To će više biti nakon mrvicu, kušća, čorba, sa dosta povrća i slanine, na tu foru ćemo ići nekako, jel? Šta ste rekla meni, još malo vode, jel? Mhm, daj vam ovu. Ovako, o, ajde. Dobar. Ma još on kuvalu vode, jel? Mora biti. To. Miro je ljudi spominjao neke grčke pa klave da će praviti jedan dan, pa eto, vidit ćemo kad će doći vrijeme za to. Kakve su one? A, to ti on ima nešto šema unutra, šta ja znam šta ubacuje. Da li kajmak, nemam pojma, kad motao neko u troku, ti ne takneš, ali a budete dobro. Nije to loše. Znači, pojačat ću ja sad naš, pošto sad mora biti pojačano. Evo. Samo ti pojački. Evo te patak. Šta diraš? Na plus idi, dobro ti. Idem, gona, hoću više. Pa ne stišćeš kad stišćeš na ringlu. A stišće, nemoj pričat. Moj da tebe stisni. To! To je to. To je ta igra. Evo ga. Malo krompirića i ovo nagust, ovako sve fino skuvamo, ima da se naručkaš. Joj, hoćemo ovo, pa šta ćemo sa salati? Rukolu, treba to koristiti što ima u frižderu.
Rukolu ću provjerit ja sad. Ima paradajza, krastavac i sječ. Nemoj ništa puno naš da nam ne ostaje salate. Neće ti ostati, skiraj se. Više onako da, taj ja znam. Aj brate. Idem reći šta su plan, ovako danas još rad. Sveta je nedjelja, dobro, sveta je nedjelja, šta da radim? Kiša pada, nit možeš prošedat. Stvarno nam se u ovih zadnjih par dana ljudi nekako vrijeme okrenulo. Jel ti rekao Čača, kako pođe Ramazan da tako i završi. I tako i bilo. Ha, eto. Ove godine baš tako bilo. Neću reći, bilo je nakon pokoj lijep dan, ali... Bilo je lijepi dana, da. Ja sam mislila... Ja sam mislila da... Ja nisam to znala, da je tako... U biti... Da se tako bude. To ti meni... Ali ja sam mislila da će cijeli mjesec, na primjer, biti. A to valjda prvi i zadnji dan, jel? Sad ću ti ja reći, u mene... Baba... To je meni baba još davno pričala. I ona je znala te stvari, jer ovaj... Jer ona iz kojeg je ona bila sela kao cura u mene baba, tamo nije bilo ovaj muslimana, a vam gdje se udala za djeda, to je bilo miješano selo naš. Uh-huh. I bilo je tamo... Da, ona je imala komšinicu, jel? Imala je kukoč naš, i onda ona znala tako te stvari. Uh-huh. I ona je meni uvijek to govorila tako, što se tiče posta, kako vrijeme i to. Kako njih je... To je meni baba govorila, ja pamtim, ja to dobro. U mene, znaš ti sad ćete šta reći? Kad je se džamija, iza djedove kuće u Bosni je bila džamija. I baba kaže kad je se ta džamija otvarala, onda su išli ovaj, davno je to bilo, znaš, sva su kućanstva tamo nosili, i svake kuće neko je, šta ja znam, bila je pravila je se neka fešta kad je se džamija otvarala, neko odnese pile pečeno, neko napravi pitu, neko neki kolač, sve bez obzira i naši i Hrvati i svi. Da, da, pa to je lijepo, mislim. Zašto ne, treba poštovati ovaj... Živa istina, tako je bilo, to je meni baba pričala. Ja da imam tako da znam. Mislim, ja ne znam te takve običaje, to sad čujem od tebe. A u biti, i sam se ovaj, promisliš. Tako je to bilo. Kad je neka slava ili nešto, ako je tako ima, zašto ne? O, vidi paradajza. Vidi paradajza. Ide to tebe, a? Ide ljudi. Ti jesi meni glavna kuharca. Nema. Nema, pravo. Ljudi, čorbica, ako se pitat kak ide, znači napreduje ko lutka. Znaš da se radim bako malo nešto? Na tašku. Nešto malo da srećemo. Pa da, i ja isto. Ja najrađe jeo svaki dan ovako nešto, da ima ko kuvat. Života, ovo sam najbolje jeo ovako. Tako nešto satno, na kašku, kuhano. To mi je najdražnije što mora biti. I meni. Koja ti je najdraža salata? Sve. Sve, a? Mhm. Rukolu ja, znaš kako ja rukolu mogu? Evo ovako kad je miks. A samo da to, mislim mogu, ali da sam ljubiteljnica. Nije ti baš, znači... Nije. To mi nije. Raja došli na red i začini lagano. E, ja ću staviti crni biber. Čega god voliš, meni sve jedno. Meni ovaj bijeli nije lijep, nekako mi. Nije lijep. Nije. Čekaj. Dvog otvorit, a? Čekaj, sam da vidim. Ovo isto. Aha. Ajde. E, tako mi se to osjeti. Obožavam kad se osjeti ovaj... Biberića, a? I u piti volim, jer ovo u piti obožavam. Soliću tek toliko, ima slanine. E, bravo, bravo. E, nismo vam pokazali da tu se salaca se pravi. Ajde, nešto ima tu. Stvar pokazivo sam. Šta je meni danas? Ovako. Nešto sam zaljubljen. Nešto sam zaljubljen, Ivana. Šta je tu? E, sad ćemo vidjeti, sad ćemo jedno kratko miješanje pokazat. A, malo imaš malo trave, a? Malo ganđe. Uhuh. Oh. Je, ja, znate. E, dalje vidimo. Evo ga Raja, vidite. Još neki 20, 15 minuta možda. 10-15 minuta. Pa kad se krompir raskuva, gotova je. Pa da, i povrće da ne prekuva se. Još jedno 15 minuta, što ti je rekla. Eto, tamo da bi Bobo ispuši jednu. Ljudi, ovo je predivan miris. Živimo zdravo. Živimo. Danas. Zdravo. Danas živimo zdravo. Inače... Znaš šta, ovakve čorbe kad se čovjek najde nije problem, ali je problem ako ti uz nju pukneš, razumiješ, pola kruha.
Joj, sutra Miro kuva gra, ja ću sutra otići nama kupiti onaj kao... Kuha Miro grah, a? Uuu, mi... Mogla si ga snimat dok kuha grah? Hoću. Ajde, ajde snimaj. Snimaj, čač malo. Snimat ću ga. Malo vas dvoje izvote show. Pravite sutra show program. Sad smo ovaj... Čega? Skontali kako ide ovaj... Kak se zove taj lonac, ekspres lonac. U biti mi nikad niko nije radio s tim, tako da... Prvo kaj, ne pojma ja šta ja znam. Treba ste još naviknit. Meni je dobar. Meni je dobar, samo ne onaj grah, nego normalan grah. Čekaj, idem samo po začinu za salatu. Što ti je govorna nešto? Smi danas ili pjevačica prišla? Malo ćemo ovako. Aha. Mislim ono, po starinski, rukicama. Malo, profesionali, a? Da. Onda ćemo, mi koristimo, evo ne, to ovo. Znači, to je ona krema, vidite da je gusto balzamiko, ali je krema. Što mi reći šta je ona od Nara, imali smo i toga, potrošite tu? Pa potrošite, ili je vac to kad smo seli, znaš, da se ne bi... Nije ono loše bilo, znaš. Ono je super stvar. Vjeri, ovo, sa mozzarellom i sa tomatenom, je odlična stvar. Jel te? Možda malo je poskup, mislim poskup, obzor. No, mislim, za ovakvu malu bačicu koliko košta, možda oko 3 eura. A nije dobro, onda nije toliko ne strašno. Pa nije to, ali baš i nije... Ali mora to dugo i biti, znaš, nije to da. Nešto u 4 salate potrošiti. Pa dobro, ja bi mogla. Oh, vidi ga. Evo ga, onda... Znaš šta je dobro u ovakvim salatama, sad bez zajebancije, orasi. Je, ili onaj pinjenke, ne znam kako se zove. Ja znam, ali ovo ti je stvarno dobro... Kako se zove to kod nas? Ljubi ga šta ja znam, od bora onaj neke, one pizdarije. Ali ovaj, to ti je super, unutra malo orava se ubaciš, a joj. Onda obavezno salate koristimo maslinovo ulje. Ne znam, prije ja maslinovo ulje, toliko nisam volila. Ali sam se sad toliko navikla da... Sad se nešto navadila, a? U biti ljudi, da vam bude mislim da mi toliko salate. Mislim što bi trebali. Ali... Volimo, evo, sam što nam je mrsko pravo. Volimo, ali jednostavno... Ko fol, mi ti se uvijek pripremimo za vikend, ono kao kuhat ćemo i kupimo obavezno zelenu salatu i ta zelena salata, griota za reč, neka zna i propast, eto. Ne propadne cijela, ali oni prvi listovi obavezno propadne. Ajde da ja to sad onako malo kao ostavim, neko stoji. Što mi ovaj paradajz vidi, sad uopće nema neku estetiku. Stani tu gore, šta mi imaš dole paradajz? Paradajz. Koliko je sati? Ajmo ljudi vidjeti, dajmo do koliko ćemo uspjeti ručak napraviti. Mi... Aj, 10 sati! Nije baš 10, ali evo, 10 i 8. 8, pa nije baš 10, ja. 10 i 8, mi već, naš ručak već gotov ljudi. Mi smo nešto danas turbo vrijedni. Ne, mi smo ustali jutros u 5. Ivana nije mogla spavat, nešto se usko mešalo, pa smo ustali rano i ja. Nije, ja sam bila naspavana. Eto, ja kad sam čula da Miro ode, ja sam čula, ono... A jastuci što su nam dobili krevet. Zadulj, a? E, jako. Neka strago mi je. Evo ga. Gotovo, gotovo. Gotovo, gotovo. Ivana, pa malo isira na ovo. I kad ga ja ovako ovaj, malo ukrasim. Ušareniš, a? Evo. Ej, hajde nam sad pokaži tvoju famoznu čorbicu. Evo je, ljudi. On se moja opršila to. Neću, neću. Tako, ooo. Ooo, vidi. Nema to. E, ovo mi je super, samo drugi put ćemo prit kraj stavljati ovo. Koje? Kak se zove? Carsko. Pa nije se raskuvalo. Pa da, nije, ali... Na tu grašak moraš ti njega zlata malo ovaj... Ovako, kuhač. Znači salatica i ovo. Čekaj. Bravo. Super ručkić, eto raje. Evo, nadam se, Raja, da ste uživali. A vi ćete ovo gledat na Bajrama, kod vas. Tako je, da. A kod vas stolovi puni pita, svega mi imamo neku čorbicu, jedemo. Neka, nek ste vi živi i zdravi, još jednom nek vam je sa srećom. Nadam se da ste sa svojim najmilijima, da imate bilo koga ne, ovaj, kraj sebe taj dan. Mi, evo, mi ćemo ovako lagano, a vama sve najbolje još jednom. Ako se niste pretplatili, pretplatite se i nadam se da ste uživali današnjem ručku. Ivana, jel znaš ti ono? Cukraj? Da. Ća.